Zahvaljujem, predsedavajuća. Moje prvo pitanje je za predsednika Republike Aleksandra Vučića, za ministra Ivicu Dačića i za ministarku za evropske integracije Jadranku Joksimović. Da li je tačno da Odbor za spoljne poslove Evropske unije priprema dokument o navodnoj saradnji između Srbije i takozvane države Kosovo, kojim bi Srbija priznala nezavisnost Kosova? Da li je tačno da je Aleksandar Vučić to prihvatio još 2014. godine u okviru pregovora sa Evropskom unijom o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, jer u tački 23 u pregovaračkoj poziciji Evropske unije u pregovorima sa Srbijom jasno stoji da će u jednoj fazi pregovora Srbija i Kosovo kao dve strane potpisati obavezujući pravni sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. To je dokument iz januara 2014. godine koji je Aleksandar Vučić skrivao od građana, o kojem je počeo javno da govori tek u novembru 2017. godine. A nije ih pitao ništa ni tada, ni kada je potpisao briselski sporazum. To što sada pokušava da svoju veleizdaju prebaci na građane putem referenduma je običan kukavičluk i građani Srbije, sigurna sam, to neće dozvoliti i prozreće njegovu nameru, jer se nikada ni jedna država nije dobrovoljno odrekla 15% svoje teritorije. Moje drugo pitanje je za ministra prosvete i za predsednike Skupštinskog odbora za obrazovanje i nauku, a takođe i za potpredsednika, jer smo nedavno raspravljali o tome da studentima koji studiraju po starom programu treba omogućiti da upišu godinu, da im se produži rok za studiranje. Moje pitanje je da li ova dozvola obuhvata i one studente koji su upisali po Bolonji, one famozne prve godine kada su se nesposobni političari učili na studentima kada su na potpuno nakaradan način uvodili Bolonju. Dakle, ovi studenti ostaju kao u nekom vakumu, pri kraju su studija, ostalo im je možda i još jedan ispit ili diplomski i bilo bi pravedno da se i njima dozvoli da im se produži rok za studiranje, jer reupis koji im se sada nudi uopšte nije do kraja definisan zakonski kako treba. Dakle, merila treba da budu ista za sve studente, treba im omogućiti da na pošten način dođu do svoje diplome, jer očigledno ne žele da je kupe i ne žele da na nepošten način dođu do nekih pozicija. Sledeće pitanje je za ministra rada, gospodina Đorđevića, premijera Anu Brnabić i predsednika Aleksandra Vučića. Da li je vraćena beba porodici Milojković iz Mladenovca, koja im je bez sudske odluke oduzeta zato što je kuća trošna? Meštani su se umeđu vremenu potrudili da se ta kuća osposobi i da se obezbede uslovi za život toj bebi. Dakle, da li je sada kad su otklonjeni nedostaci dete vraćeno roditeljima ili su ipak razlozi za oduzimanje neki drugi? Koliko je od 5.668 dece oduzete od roditelja tokom prethodnih 5 godina, usvojeno u inostranstvu putem posredovanja Švedske agencije Adoption centru, jer ja imam i pismenu potvrdu od Ministarstva rada da oni sa ovom švedskom agencijom sarađuju veoma uspešno i tokom dugog niza godina. Da li je ideologija rodova, takozvana gender ideologija, u suprotnosti sa porodičnom politikom za koju se barem deklarativno zalaže i sadašnji režim? U svetu trenutno ima preko 70 različitih rodova, a u Srbiji za sada imamo LGBTI, lezbejke, biseksualce, transseksualce i interseksualce. Dakle, da li će ovaj režim da podržava porodičnu politiku ili LGBTI ideologiju? Kakav je vaš lični stav po pitanju istopolnih brakova i usvajanju dece od strane ovih brakova? Takođe me interesuje da li je u Srbiji i zvanično uveden verbalni delikt
pitam zbog toga što je ugledni profesor Branislav Ristivojević osuđen zbog svog naučnog rada. Hvala.